Utuli, bre, to ćale. A vi biste, gospođice, mogli baš da zatvorite ta vrata. Posle vam je đavo kriv. A ti bi mogao da ne piljiš ko blesav. Opet neko uskočio. Ženo, koji vampir tu ulete unutra? Nije vampir, nego tvoj sin. Žuri dete na ispit. Ja sam brečao, šta je? E, jer baš moraš ovo vreme da se briješ, a? Moram. Moram. Kad ja polazim na posao, jel? Ja žurim na kolokviju. Ma kad ti ne dođeš na kolokviju, niko neće ne krevetiti, a? Ja ako zakasnim na posao, meni će odbiti sinko moj 10% plata. A već mi odbije. Već mi odbijaju i za zemljotres, i za poplave, i za sušu, i kredit. O, maj. To ona baba devojka uletela smuglom iza leđa. Ma šta kažete? A kako ja to mogu da budem baba u 30. godini? Pa ne možete više da budete ni devojka, pardon. Pošto vam je rok trajanja istekao. A kako vi možete da budete mlađi referent u 56. Koja je to nadprirodna pojava? Pa dobro, Boga mu, hoće li ovoj kući jednom da se zna ko prvi piše? Evo, počinje jutarnja šizofrenija. Ti bolje pomozi malo umjesto što stalno buljiš u te novine. Vama ni Bog otac ne može da pomogne. Svi su od vas digli ruke. A to si. Šta je bilo, če su pišam? Pa mogu li ja sa ovom mojim propalom bešikom da ima prednost u ovoj kući da uđem prvi? Daj pare, polozi kod god hoćeš. Zašto opet pare? Za novu englesku čitanku. A šta je sa starom? Viš da se raspada. Pa šta ako se raspada? Evo ljako kupaju knjige, masne, iscepane, bez korica. A vidi moje cirkle, vola ne mogu da ubodem sa njima. Ja sam u bukec, kod Japanca nema trte mrte, odmah kolac. A šta vama, Japanci predaju engleski? Nije on pravi Japanac. Danas više ništa nije pravo. Sve je plastika, falš. Daj detetu pare, prestani da gnjaviš. Kako da uči bez knjige? A kako je učio Maksim Golki? Zaboravila sam kako je on učio. Pored čporeta zaboravila sam i mog dedu Maksima, kamo li Maksima Gorkog. Mnogo što ste zaboravili. Ni sveću nije imao. Pomoću šerpe svetli ovako, na mesečini. Krao i zajmio knjige da bi se obrazovao. Daj tu šerpu i prestani da lupaš ko Maksima. Bez kinte se uzdigao do velikana. A ja, mama, svaki... Da će mene sve da snađe u životu. O, Bože mater. Ukoliko je u pitanju mesečni ciklus, gospođice, ako vas još nije napustio, istaknite blagovremenu cedelju na vrata, da znamo. Ja sam ovde, gospodine Pantiću. Unutra vam je čerka. I ako je ciklus ostavi pre vremena, neće ni biti čudo, pored takvog oca. A šta je ona ustala? Evo, u ovoj kući se ujutru piša ko na železničkoj stanici. Još samo fali da i ona ustaje. Pomeri se tamo. Potpiši, ćale. I šta ima da ustaje? Ne traži posao kasnije, tako ga neće naći. Samo me zadržava ovde. Bre, ćale, kako te nije sramota da tako žuriš? Olardi malo. Kafu da popiješ. E, sinko moj, tebi se pišu samo izgubljene godine, meni svaki minut. Ja još nisam video da se neko tako plaši šefa. Da ti je dostojanstvo. Otišlo u pizdo materinu. Ovo mu je umestoče naš. Ranije se znao red i oko stola i oko klozeta. Pa gde da potpišem? Evo ovdje, ćale. Ne znaš ni šta potpisuješ. Bolje što ne znam, neka kazna, ali tako? Jeste. Asi. Opet ukor. Pa zašto, majko? Pa dok ovako lepe knjige, nego daj pare. U Boži ti, majko. Prestani da psuješ za stolom! Da upadim ovu cajtnotu, kad ne mogu da raspravljam! Šta ima da raspravljaš? Daj detetu pare, idi već jednom! Bret, evo, moj drugovi sima je džeparac. Jedan ja ovozim u bioskop na ložnjaku. Ajde, čerko, pojavi se, aman! Šta je, Hana? Pa šta radiš unutra, tako ti Boga? Inventarišem svoju bednu kozmetiku. Bed? Sve je već prazno, treba da je obnovim, pogledaj. Treba da mi daš pare ako misliš da ugodem neki posao. Kakve pare, bre? E, bre, dao sam ja tebi diplomu pravnog. Ni
nije više dovoljna diploma, tata, ne gledaju oni više diplomu. Nego šta gledaju? Bogare, ćale, sifone. E, živo, imidž je važan. Pa kakav sad imidž? Čojava! Kakve ribe tamo dolaze, čizme do ovde, do ovde! Sve šljašti na njima, a ja gledaj, još samo neće imati čime ni obrve da nacrtam. Ko te teru da ih čupaš? Imala si lepe bre obrve ko majmun. Pre, Vito, kako te nije sramota? Nije me sramota, nije me sramota. Ja sam, Druškane, samo mlađi referent i nemam para. Da, pa nije normalno ni to što si u 56. godini samo mlađi referent. Pa tako se zove radno mesto, budalo, to je titula, titula. Puško si titulu nabacio, svaka ti čas. Ma nemoj. Ja tvoja doživotni absolvent astronomije. Ako si ti mlađi referent, kako vam izgledaju oni stariji? Izgledaju kao ti. Samo što su im jezici kraći, a kosa očešlja. E, ćale, ćale! Šta je ćale, ćale? E, na ulici si, znaš kakav si na ulici? Na ulici si dasa i ponako furaš dostojanstveno, kao da si izmislio telefon ili neizmjeničnu struju. A kad dođeš u kuću ovde, sve hoćeš da nas podaviš sa dve banke. Joj, joj. Što bi gledo da ja tražim Hondu? Kako Hondu? Makar polovno, svako danas nešto jaš. Do sad sam teo da se upišem, ali izgleda da će mi se desiti nešto gore. Nešto gore. Eto, samo me zagovarati. Šta sad? Šta sad da radi? Sad ćeš da popiješ kaficu. I da se prekrstiš. Da se prekrstiš? Si, pa da vidiš kako će dan lepo da ti krene. Pa onda? Pa onda lepo cigaretu da pripališ, kao čovek, jel? Pa onda kaficu lepo da popiješ na tenane, kao čovek. Pa da, ne treba da furnjaš, toliko posao nije zec, neće pobeći. Posao neće pobeći, ali ja ću pobeći. E, boga mi nećeš. Ovo što si izrodio ovde ima sad i da tegliš. I da daš dva konja. Ja ne tražim ništa, samo malo poštovanja. Mini. Meni najmanje tri konja. Ja što sam izrodio, to ću i da teglim. Ali ono što je višak, to ću da izbacim napolje. Vi ste, gospodjice, ta kap od koje ću da se prelijem. Čak i vene da ste sekli, zato što vas niko neće, do sad ste mogli da iskrvarite. Nije ni njoj mučenici lako. Da bar neko hoće da je oženi. Nema više takve budala. Zaštićenu podstanarku ne možeš da udaš. Ne možeš da je iseliš. Možeš samo da je izneseš sa nogama napred. Ju, sačuvaj Bože. Daleko bilo. I ko pravi takve zakone? Štite orlove, medvede, podstanare, sve moguće životinje, akrepi su pod zaštitom samog poštenog čoveka, vitla svako ko kako stigne i može. Da, da. Samo gospođice! Ni zakon nije svemoćan. Iako su zaštićeni orlova, medveda i mungosa je sve manje, isčeznuće i vaša vrsta. Nestaćete kao dinosauri. More Pantiću, nije ovo još za bacanje. 7:15. Opet sam zakasnio. Kako?